Članovi nekada neformalnog udruženja Mali princ, koji se bavi okupljanjem ljubitelja dramske reči, radili su na projektu koji se tiče suzbijanja diskriminacije i nasilja među školskom decom. Mali princ je sada porastao i dalje imamo glumce, amatere i dalje okupljamo tu grupu. Međutim, sada smo počeli da se bavimo i nekim ozbiljnijim stvarima. Mi smo dobili podršku od Pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu na posljednjem konkursu za borbu protiv diskriminacije i nasilja. Mi smo dobili sredstva za realizaciju projekta Jednaki a različiti. Tim projektom je predviđeno tromesečno i reklamiranje i uopšte kampanja što na internetu, na televiziji i na radiju, gde će da se postiče tolerancija i pravo na različitost, bez obzira na to da li se radi o verskoj različitosti ili nacionalnoj ili bilo kojoj drugoj različitosti, jer prosto 21. vek je, eto već, uplovili smo sigurno u 21. vek i prosto je neophodno da radimo na toleranciji, jer možda to deluje sitno i na lokalnom nivou, ali ukoliko krenemo od lokalnog nivoa, ukoliko se borimo da borba protiv diskriminacije i protiv nasilja bude što jača na svim nivoima, onda ja mislim da neće biti toliko sukoba na međudržavnom nivou. Dakle, malim i sitnim koracima se treba boriti da poboljšate svet. Kao formalno udruženje, Centar za edukaciju, lokalni i regionalni razvoj ima u planu da nastavi da radi na misiji koju je imao Mali princ, vanškolska edukacija dece i omladine. Misija Malog princa, odnosno centra, je da pruži neko obrazovanje koje nije formalno obrazovanje. Obrazovanje koje vi ne možete da steknete u školi i koje ne možete da steknete baš ni van škole. Jer prosto to je kao ono kad deca kažu pa nama se ne sviđa lektira, pa dobro, šta se vama sviđa. Dakle, Mali princ je tu da ponudi nešto, neku informaciju, odnosno neku edukaciju koja je korisna za život i koja je korisna uopšte za obrazovanje, koja će obrazovanje negde dopuniti, formalno obrazovanje, dopuniti tamo na nekim mestima gde baš škripi. I eto, nadam se da će ova 2015. završava se u dobrom duhu, u odličnom duhu. Mi ćemo sa početkom 2016. da krenemo sa projektom, sa realizacijom. Trenutno je u pripremi, s obzirom na to da sada znamo da imamo sredstva za realizaciju. Tako da se nadam da mi smo optimisti. Dobra je bila 2015. ali 2016. možda bude i tekako bolja. I nadam se da ćemo imati dve dobre grupe koje će napraviti neke nove predstave. U svakom slučaju, naš brod plovi u pravom pravcu.